evo ga, Mutivoda, Mutivoda Milan, koji ume i da bude i duhovit, što jeste, jeste, i svojski se trudi, ako ste primetili. Dakle, ne samo od onog dana kada su ga vratili na Pink i kada je išao i zahvaljivo nebesima što su ga vratili i na Pink što može da otplati svoj stan ili kuću kojom se hvali i što ima titulu voditelja jer je u suprotnom morao da kelnereše po Primorju Crnogorskom ili možda tu po Beogradskim baštama i Beogradu na vodi. On se sada zaista upinje iz petnih žila, što bi Dalila rekla, iz petinih, da počne emisiju, vodi emisiju i završi emisiju sa što više doskočica. I neko mi je rekao, a bit ćeš ti novi Minimax. Neko se zeznuo. Pa zašto? Pa zato što taj Minimax jeste bio genijalni showman. Ali da li se neko seća njega? Pa ne, zato što je izgleda zabranjen. Dakle, ali postoji upražnjeno mesto. Upražnjeno mesto i Milan očigledno gleda sve. Dakle, zaista postoji upražnjeno mesto showmana u Srbiji. Pa ja ne znam i šire. I Milan je rešio da, dakle, da krene tu, na tu vodenicu, da okrene način na koji vodi emisije. To uopšte nije lako. Retke su osobe, zapravo, da budemo iskreni, takve ne postoje. U stvari postoje. Ja znam takve ljude. Ali takvi ljudi žive na jednoj visokoj planini i skoro svaki čovjek je bio pre nego što je počeo da gleda Pink i pre nego što je počeo da gleda Ljovisne, Esmeralde, da gleda Zamove, Grand Parade i ostali cirkus. Takvi su ljudi bili na toj planini, pazite planini, sa možda osnovnom školom, eventualno srednjom. A svi su pričali, razmišljali i bili brzo potezni i na jeziku i verbalno, dakle, i misalno. Dakle, ne zna se šta je tu bilo brže, to verbalno nadmetanje bez jedne jedine psovke. I svi su govorili tada za te ljude, oni su se rodili sa dva fakulteta. Toliko su bili bistri i slobodnoumni i brzo misleći i na jeziku brzo potezni. A da ni jednom ne opsuju. Takvi su bili ti ljudi, kažu, pre nego što je počeo, sad sedite u pitanje dalje to tako, pre nego što su dovukli televizore u svoje kuće i pre nego što im je ušao, opet kažem, neki Zamovi, neke Grand Parade, zadruge, neke farme i neke, neka, neki takav nivo kulture, po znacima navoda, u njihove domove. Jer to sve bilo emitovano na nacionalnoj televiziji. Kupiš TV, ubaciš ga u kuću, ne treba ti antena, ne treba ti ništa, klik, televizor kreće da radi i odma upada Pink u tvoju kuću i u tvoj um. Dakle, to je sada diskutabilno. E, sada se vratimo. Diskutabilno je kakvi su ti ljudi na toj planini sada. Dakle, ti goštaci. Zašto planina? Samo da kažem. Zato što je takvo zračenje izgleda tu. Dakle, nije nebitna frekvencija. I nije nebitno šta fercera.
na mestu na kome živiš i na mestu tako isto i na mestu koji se zove televizor, koji ti emituje određenu frekvenciju u glavu. E sad da se bavimo Milanom. Dakle, Milan se svojski trudi da bude šomen, ne samo voditelj. Dobar dan, dobar dan, što imate da pitate? Evo, gleda sam i ja u zadrugu, pa bilo je ovo, pa da prepričam. Ne, on, i to nije lako. Pošto on nije sa te planine, sa jednog drugog kraja, on mora, i s obzirom da je gledao Pink dugo, on mora da se trudi da bi dostigao određeni, odnosno zaviden nivo showmana i da bi naoštrio svoj um. I očigledno se on zaista svojski trudi i ulaže u sebe. On izgleda, posmatra, gleda i sluškuje, uči od drugih showmana kako treba, piše svoje doskočice, poskočice, to je ono što, dakle, ne piše više račun, 2 plus 5, onaj konobarski, 2 plus 5 je 10, puta 2 je 30, podeljeno sa 2 je 50, podvučem crtu i dođem u 1000. E, ne, ne. On sad mora drugačije da piše, drugačije da razmišlja i samo zapisuje te doskočice, poskočice i koje izbacuje u toku emisije. E, njemu je sad u ove večeri, dok je bila Kačavenda u emisiji, zaista imao je olakšavajuću okolnost. A to je što je Kačavenda u emisiji. Jer da je to bio neki drugi, da je bio neki drkoš, onako koga baš briga što se Milan trudi, što hoće da postane šoumen. Pa uopšte neće da reaguje na njegove doskučice, poskučice i na šale. Milan bi tu imao malo više, morao bi da uloži malo više truda. Ili da je bio neko ko... ne, ajde, da se zustim na tome. Bila je tu Kačavenda. Ovo je bilo zaista lakše u toj emisiji sa Kačavendom. Zašto? Pa zato što je on sam Kačavendu nazvao i pogrdnim imenom. A ona je rekla... Šta god je rekao, Kačavenda je rekla... Joj, Milane, što si duhovi? Ovaj kapsnice da se to sredi i bit će ona TikTok. Da, mora malo i vrat da uradi. Jeste čuli? Mora malo i vrat da uradi. Milena? Mora malo. Dođemo u drugu emisiju, ajde sad da se držimo Kačavende i Janjuša. Da li sam preterala? Vidite kako je Milan pokazao koliko je duhovit za Kačavendu. Kačavenda se smejala i smejala. Ako neko nije primetio, rekao je Kurčavenda. Nije rekao Kačavenda. A njoj je to bilo smešno. E, sad obratite pažnju na ovu rečenicu. Na ovo dupe u vlakačko izlaganje. Kažem, ljudi, sad kad kažem, nećete verovati, meni nedostaju voditelji. Jer oni su tamo bili osveženje. Dođu s polja, mirišu na druge parfeme, svi vedri nasmejani, svako na svoj način show program. Oni su mi tamo ulepšavali život, zaista bez tih ljudi tamo negde, to ti je jedini kontakt sa spoljnim svetom, a onda na sve one naše tenzije i nervoze dođe Milan, baci šibicu po nedelju, ja, mi kaže Gori Balkan, reko evo ga sad. Da, ali ja moram da kažem, recimo, taj glavni pretres je uvijek bila teška emisija, s njim je to nekako uvek proletelo, jer nas posvađa zavadi dva oko glavi i sam ulica kaže, doviđenja.
Vidite kako njoj ništa ne smeta. I kako odu i hvalospeve smišlja za voditelje. Zašto je ovo važno? Zato što ima svoj cilj. Kada je ušla i kada je popljuvala Anu Ćurčić, a nazvala je svojom prijateljicom, ona je imala svoj cilj. I to je rekla. Kada je promijenila ćurak zbog Đedovića prema Aniti i Anitinom izabraniku, ona je imala svoj cilj. Kada je promijenila ćurak prema Bojanu, od svađe prema jednoj finoj konverzaciji, imala je i tad svoj cilj. Kada je promijenila ćurak prema Žani, jer su imali istog mentora, imala je svoj cilj. Kad je promijenila ćurak prema Ša i Mioni, ispustila loptu zbog njihovog mentora, kako je se Đedović tu uvijek nađe, imala je svoj cilj. Kada je Milan u sred emisije kaže Kurčavenda, a ona kaže kakav dobar vic, joj kako si duhovit, obožavam te. Ona ima svoj cilj. Koji je njen cilj? A? Počujemo pitanje i odgovor. Kažem, zaista sad stvarno, stalno mi ljudi pitaju, priča se, kao ulazim, zaista nisam potpisao ugovor, zaista nema ponude, tako da to više ovako kad hoću da iznerviram ove učesnike, pošto stalno, ti reality učesnica, ti umireš, ti bi prodala sve. Mislim, ja nemam pojma, to pričaju ljudi koji su godinama u realitiju i žive od toga. Tako da je onda kada ću da ih iznerviram, kaže, pa sad kad uđem u osmicu, onda im... I evo rešena misterija. Milena je upravo objasnila na koje mesto puca. Ili joj je predloženo, pa ovako priča da bi još malo onako, da bi se dodvorila. Ali to je potrebno, ako je predloženo, to nije potrebno neko veliko sad dodvoravanje, nego sada ona pegla odnose sa svojim budućim kolegama. Meni je samo znatiželja i enigma. Znatiželjna sam, a enigma je. Da li Milena ima ambiciju, možda ima ponudu, ali ambiciju svakako ima, da bude voditeljka. Dakle, ona skače sa stepenice na stepenicu, ili ima ambiciju da zameni možda i glavnu šeficu. Jer, ako ste gledali ovaj kanal, da, možete da kažete sprdnja šala. Ako ste gledali ovaj kanal i slušali Milenino izlaganje o majstor Branku, o tome kako je imala, kako je bila njegova desna ruka i o tome kako je bila njegov saradnik i o tome koliku ambiciju je imala da ili bude zamjenik majstor Branka ili da smeni majstor Branka. Dakle, posmatra sistem, analizira sistem i onda ide prema svom cilju. Zašto vas ne bi čudilo da jednog dana čujete da je Milena u stvari i zamjenik njihove velike šefice ili možda postala velika šefica? Šta mislite, da li Milena ima ambicije takve vrste? Pazite, Milena se zalaufala. Ako je sada dobila ponudu, uopšte nije smešno, ako je dobila ponudu da bude voditelj,
onda je shvatila da može brzinom svetlosti, jer to je brzo, i sezonu u sezonu, da ne čami među onim zidovima i da razmišlja o tome šta će kamera i koji kadar da uhvati i da bude, eto tako, glavni čarlanjus među četiri zida, nego da može da ide još više. Dakle, što kaže Milena, pa čekaj bre, ako može ova šopička od Đeljane da postane voditeljka, pa mogu bre ja. Znači, ona se smeje Milano, ha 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 ha. Ali u sebi misli, ako može ovaj konobar da postane voditelj, pa mogu i ja, što ne bih i ja. Dakle, ako shvati, ako je daju mesto voditelja, pa skoči sa učesnika realitije na mesto voditelja, što mislite, kakve će planovi imati u svojoj glavi i da li će biti zadovoljan samo mestom voditelja? Ili će ići još i još i tražiti još? Jer znate, ovo nije obična osoba koju gledate. Ovo je osoba koja je prošle sezone htela da bude Jovan, odnosno predstavljala se kao Jovanka Orleanka. I to Jovanka Orleanka za žene žrtve nasilja. Obećavala je ne samo da će stati kao Jovanka Orleanka ispred njih i voditi, predvoditi i boriti se za žene žrtve nasilja, jer one to zaslužuju, nego da će čak i rušiti te Pink i zadrugu. Sećate se, jeste zaboravili. I pozvati sve te žene žrtve nasilja da sa njom krenu u Šimanovce. Pogledaj kakvi su to vratolomije. I ko bi sad rekao, aha, ovo, pogledajte koliko je to uloga izmenjeno. Dakle, ja u ovom trenutku navijam za Milenu. Ovo je ključni trenutak. Milena, ti ne trebaš da budeš učesnica zadruge 8. Trebaš da ideš više i da tražiš više od Pinka i od zadruge. Jer njih, takve kakvi su, možda spolja ne može ništa da poremeti, ali iznutra baš si im ti potrebna i takvi poput tebe. Dakle, ruši iznutra.